Nezaboravan doček nove godine svakako će imati posetioci Genex Impuls Hola, u kojem će nastupiti Lepa Brena uz podršku Nenada Cvjetića i Borisa Režaka. Kako bi nastup bio spektakularan, ova trojka redovno uvežbava vizualno-muzički performans. Ovo je prvi put posle 30 godina da popularna pevačica dočekuje radno novu godinu u Beogradu. Pa ono što jeste koncepcija, to jeste da se vratimo na jedan stari, dostojanstveni način dočekivanja nove godine, kada smo obučeni u najlepše haljine, kada imamo najlepšu frizuru, kada se posebno našminkamo, kada smo spremili naušnice i nakit. Ja sam pričam malo u ime žena, naravno, ja to veče želim da ne pevam normalno samo svoje pesme i želim tada da otpevam sve ono što znam, što volim i da eto to veče zaista bude jedno onako lepo gala veče gde ćemo dati ovu ponoć da se izljubimo, u ponoć da zaplešemo jedan valcer, naravno sa svojim partnerima. Uči se papa, vidi da mi diše, milja da sam ti, ja život ta dana dođi uči mi ti. Silvana Armenulić, razne sevdalinke i šumadijske pesme jesu ono što Brena želi da uživa u najluđoj noći. A zanimalo nas je, šta će se još naći na njenom repertoaru? Ja sama imam dovoljno repertoara, malo to ne da mogu da pevam čitavo veče, ali imat ću tu eto, veliku pomoć od Nenada Cvjetića i Borisa Režaka, gde je Nenad Cvjetić zadužen za jednu vrstu repertoara koji će biti malo ne pop folk. Pa oni su toliko divni i pristojni momci da sam ja zaista oduševljena s tim. A Boris Režak će biti zadužen zaista za pop i za rock muziku. Zašto zovem cigane, zašto lumpujem, zašto trošim sve do zadnje pare? Zašto zovem cigane, braću drugove, zašto dopuštam bol da me satre? Nenad Cvjetić ima privilegiju da u novogodišnjoj noći nastupa sa najvećom balkanskom zvezdom. Mladi pevač to doživljava kao krunu svog dosadašnjeg rada i kaže da postoji samo pozitivna energija. Sve ide po planu, sve je vrhunski, svi su uvežbani, mislim nema to šta kad se radi sa profesionalcima, to je onda uvek lepo i super. U prvom bloku će pevam malo neke laganije pesme, domaći pop i bit će onako sve super, kasnije kreće ono ludilo, jer ja to moram pružim ljudima, ljudi to očekuju od mene. Zamolili smo Nenada da nam otkrije neki detalj koji će obeležiti ovaj spektakl u najavi. U ponoć je Brena da neću kažem koju pesmu, ali bit će tu dosta dueta sa njom. Ova zvezda usponu ima velike ambicije, a poverio nam je i šta planira da ostvari u narednoj godini. U 2013. godini, znači, očekujem isto još više pojavljivanja medijskog rada, naravno, vidjet ćemo isto i za Beoviziju i dalje sve, bit će vjerojatno neki singlovi. Ja mislim da dobitna kombinacija ono što ja osjetim, znaš, onako, ja osjetim da je to, jednostavno, po meni ne postoje pravila. Kad bi svi znali šta je pravilo za hit i za pobedu, onda bi svi bili pobednici, znaš. Znači, jednostavno, ja mislim ono što nosi u sebi, ako ti osjetiš, ti preneseš to na publiku, publika kaže to je to i to je najbitnije. Osjećamo da će ovaj doček biti dobitna kombinacija. A sve detalje o novogodišnjoj noći sa Lepom Brenom pogledajte u ekskluzivnom intervju sa poznatom pevačicom u novogodišnjem izdanju Glamura u ponedeljak 31. decembra u 14 časova.